Gledate Profil i Profit, moje ime je Milica Brković. To je to mesto, hram znanja, Institut za fiziku, institut od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju. Trenutno broji oko 200 istraživača koji rade na 32 nacionalna projekta. Do sada u prethodnih 5 godina realizovano je 103 međunarodna projekta i kolaboracije. Jedan od najvećih uspeha ovog instituta jeste što se više desetina naučnika vratilo iz inostranstva i rešilo upravo karijeru da ostvari ovde, u svojoj zemlji. Ja sam osnovne i doktorske studije završila ovde na Univerzitetu u Beogradu, na Fizičkom fakultetu i na Institutu za fiziku. Posle toga sam bila zaposlena kao istraživač postdoktorand na Goethe univerzitetu u Frankfurtu. Tamo sam radila nešto više od 2 godine. I naravno, odluka da li ostajemo i vraćamo se je vezana za naše profesionalne izbore, ali i za neke sticaj ličnih iskustava i ličnih okolnosti. Kod mene su ti drugi faktori bili presudni da se vratim. Ja bih da kažem da imam izuzetne kolege, i mlađe i starije, i njihov entuzijazam i iskustvo su stvarno bitni u svakodnevnom radu. Pored toga imam izuzetne računarske resurse, uporedive s onim što sam imala, na primjer, u Nemačkoj, ali mi je čak i pristup tim resursima lakši. Za mene je to važno jer ja se bavim numeričkim simulacijama, proučavam teorijski hladne atome, tako da mi naš paradoks klaster veoma znači za sva ta istraživanja. I naravno, nauka nije nešto što se radi lokalno, tako da nama svima je vrlo značajno da smo u kontaktu sa kolegama iz inostranstva, da imamo međunarodnu saradnju, i većina mojih kolega uspeva u tome da održi aktivnu saradnju sa vodećim istraživačkim grupama tamo. I sva finansiranja koje nam pomažu u tim aktivnostima su nam takođe vrlo važna. Tako da onda imamo dobro i lokalne uslove i otvoreni smo i možemo da posećujemo strane grupe i oni nas, da učestvujemo na vodećim konferencijama i da stvarno pratimo najaktuelnije istraživanja u našim oblastima, što je u današnjoj nauci potpuno neophodno. Svakako iskustva iz Nemačke rešili ste da podelite sa svojim kolegama ovde u Institutu za fiziku. Zašto danas mladi naučnici u Srbiji rade? Da li rade da bi unapredili svoje znanje, da bi se ostvarili u karijeri ili da bi realizovali neku svoju ideju? Ja mislim da je radoznalost vodeća linija u istraživanjima i da svi ti novi eksperimenti koje ljudi realizuju nam otvaraju nova pitanja i da je radoznalost ono što suštinski naučnike motiviše i želja da razumeju neke nove fenomene i na neki način tu ima i elemenata igre, a rezultati te igre onda mogu da vode cijelo društvo napred. I stvarno, na neki način, meni to i jeste uspeh da mogu da se bavim onim što volim u svojoj zemlji. Tako da mislim da je to moguće danas i da je to dobro za sve nas. Ja sam nakon doktorata i nakon postdoktorskog usavršavanja tražio prosto neko mesto gde mogu da stalno da radim svoje istraživanja. I znao sam da ovde za moju oblast istraživanja, koje su numeričke simulacije složenih fizičkih sistema, da tu, znači da kod nas postoje uslovi da se radi istraživanje. Dakle, mi se ovde nalazimo u laboratoriji za primjenu računara u nauci i dakle mi ovde imamo super računarsko postrojenje koje koristimo u svojim istraživanjima. Nalazimo se pored super računara. Kakav je njegov značaj za buduće istraživače? Znači, numeričke simulacije se koriste u mnogim oblastima nauke i konkretno, ovaj naš računar koriste, znači, pored istraživača iz naše laboratorije, koriste mnogi drugi istraživači iz Srbije, znači iz raznih drugih oblasti kao što su hemija, poljoprivreda, građevinarstvo, arhitektura i tako dalje. Dakle, svuda gde postoje neki složeni matematički problemi koji se ne mogu rešiti pomoću papira i olovke, dakle, računari kao što je ovaj tu izuzetno pomažu. Znanje zapravo predstavlja novu valutu, da li ga je teško valorizovati? A dobro, dakle, znanje se svakako može valorizovati, putevi do valorizovanja znanja su nekad veoma dugački, dakle, od osnovnih istraživanja do primjena put je često veoma dugačak, ali, dakle, bitno je da država prepozna i da su osnovne istraživanja nešto što ima svoju vrednost, iako ta vrednost nije očigledna. Uz pomoć vaših znanja, saznanja, uz pomoć proširivanja znanja, pokušat ćete da doprinesete širem društvu.
naprave koje bi se mogle projektovati na osnovu boljeg razumevanja materijala su naprave kao što su, na primjer, solarne ćelije i dakle to je nešto što bi recimo moglo da reši problem energije čovečanstva. Dakle, znamo da energija, dakle da postojeći izvori energije neće biti tu zauvek i recimo jedan alternativni izvor energije, solarna energija koja bi se mogla iskoristiti dakle za tako naše snabdevanje, na primjer, električnom energijom. Da li je istinita ona narodna, svuda pođi, svojoj kući dođi? Za ove mlade ljude obistinila se, školovali se, radili u inostranstvu i vratili se svojoj kući, u svoju Srbiju i danas rade u Institutu za fiziku u Beogradu. Ovako su se nekada ljudi školovali po belom svetu i vraćali se svoje zemlje da daju doprinos napretku. I onda je bilo, a i danas Srbiji je potrebno znanje, jer ljudi kažu to je jedino dobro koje kada se sitnije deli, uvećava se na blagodet nacije. Sve je sa svim povezano, a u svetu brzih promena treba se snaći. Od količine informacija kojima raspolažemo zavisi kako ćemo razumeti i sadašnjost, a posebno budućnost. Iako čini tek 10% naučne produkcije naše zemlje, u Institutu za fiziku u Beogradu naši istraživači teže da objasne mnoge pojave u prirodi, a izvrsnim naučno-istraživačkim radom i dostignućima žele da doprinesu unapređenju tehnološkog razvoja privrede i da podignu nivo znanja u društvu. Nauka doprinosi i direktno. Mi imamo i inovacione centre, mi se trudimo da pravimo veći broj spin-off preduzeća, trenutno imamo samo 2. Dakle, to je neka direktna korist za privredu. Imamo važnu ulogu naše institucije da je ovde centar privredne saradnje Srbije i CERN-a. Kad kažete CERN, znate da je najveća laboratorija na svetu, ali čisto da imate osjećaj finansijski, to je otprilike jedna zemlja naše veličine. Tako da saradnja sa jednom zemljom, centar toga, privredna komora za to je ovde. Kod nas, naravno, moguća saradnja bilo kog preduzeća ili bilo koje institucije kod nas. Ali hoću da kažem, naše specifičnosti vezane za fiziku koja se ovde radi u saradnji sa CERN-om nam je dala tu poziciju. To je jako interesantno. To je jedan doprinos društvu. Naravno, indirektni doprinosi su drastično važniji, ali teže se izmere. Zbog čega? Pa zato što im treba više vremena. Recimo, obrazovni doprinos je sigurno važniji nego tehnološki. U bilo čemu. Ali za obrazovni nam treba 20 godina, 30 godina, tehnološki možda sutra na nekoj berzi počne da zarađuje pare. Treba vam i jedno i treba vam i drugo. Ja mislim da, pazite, neki instituti imaju, recimo, vezano za životnu sredinu doprinose. I mi imamo, ali to nije naš dominantni. Ili, recimo, vezano za bezbednost ljudi, za zdravlje. Mi smo institut za fiziku. Ali, nezavisno od toga, ti drugi doprinosi su često jako važni. Ja mislim da je naš jedan doprinos vezan za povratak ljudi iz dijaspore. Mi prosto u našoj oblasti možda smo imali i veći problem nego mnoge druge oblasti vezan za odliv izvanrednih, mladih, obrazovanih ljudi, ali oni su otišli, znate, na najbolje moguće svetske institucije. Često uspeli u tome. I onda su se vratili u institut, pa ne samo to. Da karijeru nastavljaju Jesu, mnogi su se vratili, desetine, mislim, jedno 40-50 ljudi se vratilo. Institut uopšte, mislim, u svim generacijama, kad gledate, ima tesne veze sa institucijama u svetu, znači ljudi su po 10 godina proveli stvarno u vodećim institucijama, to se samo proširuje. Dakle, odliv mozgova, pa ako hoćete, mi znamo kako se to radi, bar u našem ataru. I veoma bismo volili sa ovim statusom Nacionalnog instituta da ta prosto naše iskustva podelimo i da vidimo da li je to moguće razmnožiti ta iskustva na druge. Znači, kako se zaustavlja odliv mozgova? Ne tako što napravite zid i barijeru preko koje ljudi neće moći da odu, nego naprotiv. Što nađete dodatna sredstva, kod nas to su uglavnom bila iz evropskih fondova, znači projekata gde smo bili jako aktivni, kojima možemo da finansiramo to da ljudi još više odlaze, ali ispostavlja se još više od toga se i vraćaju. Tako da imamo neto priliv. Međutim, ljudi kad vas se vrate posle 2 godine ili 3 godine boravka negde na dobrom mestu, oni vam se vrate obogaćeni sa nekim novim znanjima, nekim novim pogledima. I samo je stvar praviti taj jedan proces u kome vi neto ste dobitnik i u broju ljudi i u količini znanja, odnosno ekspertize koje imate. Za sad nam to ovde radi i ja mislim da ta nije nikakva velika tajna, ali je baš lepo sada tu ne tajnu raširiti na širi skup naučnih institucija, pa i privrednih institucija u našoj zemlji. Znači, nije sve u parama. Mi kažemo, oni zarađuju ovoliko tamo, ovoliko ovde, neće se nikad vratiti. Nije tačno. Koliko se ulaže u nauku u Srbiji? Može li Srbija da ponudi naučnicima dobro mesto za život?
Srbija je mala zemlja, ali Srbija, kad ovako mi postavite pitanje, je u stvari suviše velika da bi vam odgovorio. Srbija nije jedna jedinstvena njiva, nego ima njiva ovde i one su veoma različite. Ako ste vi, ajmo, izvanredni biohemičar koji radi, recimo, u Engleskoj, i vi hoćete da se vratite, zato što ljudi hoće generalno se vrate svoji među svoje, ali vi ne gledate opštu priču, gledate i to, ali gledate da li vi kao biohemičar određene struke, recimo, imate gde da radite. Ne gledate Srbiju kao celinu, nego gledate da li u Srbiji postoji jedna ili dve institucije gde je njiva uzorana, gde nema korova i gde vas neko želi da se vratite, gde vam ne pravi velike administrativne barijere, da vi 2-3 godine nostrifikujete svoje doktorate i takve stvari. Znači, ja vam samo mogu reći naš primjer. Mi smo jedna mala njiva, ne za biohemiju, nego za fiziku i srodne nauke. Mi smo orali, mi smo plevili, mi smo napravili dobre uslove. Mi imamo veliku saradnju sa inostranstvom i, gle čuda, prosto ljudi hoće, dođu, kucnu vam na vrata, dođu, održe 2-3 seminara. Vide da je to jedno okruženje koje je lepo, koje se ne razlikuje ni po kvalitetu, ni po mnogim drugim stvarima od onoga dakle dolaze, a svakako da žele da budu u svojoj kući. Dakle, postoje prednosti. S druge strane, zbog te međunarodne saradnje koje imamo, oni zapravo nisu napravili irreverzibilnu odluku. Nego oni sad i dalje mogu da idu napolje, da grade na tom iskustvu koje su stekli ovde. Dakle, bitno je da na nekim institucijama u našoj zemlji, gde mi želimo da privlačimo ljude, jer to je za nas jedan od najvećih resursa ove zemlje. Izvezli smo, zbog svih tih kriza koje su trajale jako dugo, ogroman broj izvanrednih ljudi. Super. Da li će se svi vratiti tamo posle? Neki će se vratiti, ali u današnjem svetu čak nije ni bitno gde fizički neko boravi i koliko meseci u toku godine. Pitanje je da li sarađuje, da li donosi u ovu zemlju veze naučne saradnje, veze privredne saradnje, veze kulturne saradnje. Generalno ljudi žele. Da li je svet spreman za velike promene koje donosi automatizacija? Hoće li veštačka inteligencija stvoriti skoro pa savršen svet? Glavna briga kompjuterskih naučnika koji su tokom druge polovine 20. veka istraživali veštačku inteligenciju bila je ideja stvaranja inteligentnih mašina. U posljednjih nekoliko godina primetan je upečatljiv rast ulaganja za razvoj i primjenu inteligentnih sistema u oblastima kao što su komunikacije, trgovina, zdravstvena zaštita, pretraživanje interneta i sl. U kom pravcu se danas ova oblast razvija i kako će ona uticati na čovečanstvo u budućnosti? Kako bismo definisali veštačku inteligenciju? Pa da vam kažem, danas se o njoj puno priča, a u stvari to je oblast koja je nastala kad su nastali računari. I prva ideja je bila da će to biti lak zadatak, da u stvari mi možemo napraviti programe koji pojedine intelektualne aktivnosti čoveka mogu da prenesu na mašinu. Međutim, ubrzo se ispostavilo da to nije tako jednostavno i postavlja se pitanje da li je uopšte moguće. I onda se oblast podelila, da tako kažemo, u podgrane koje imaju dva cilja. Ovo što mi danas zovemo veštačka inteligencija i kad govorimo o njenim rezultatima, ona spada u oblast koja je, kako mi to kažemo, bazira se na slaboj definiciji veštačke inteligencije, odnosno kažemo da je neki sistem inteligentan ako je on u jednoj uskoj oblasti bolji od čoveka. Naprimer, klasičan primjer je igranje šaha, rešavanje nekakvih matematičkih problema ili recimo dijagnoza u medicini. Međutim, ono što je u stvari u pravom smislu veštačka inteligencija se u ovoj našoj oblasti zove human level artificial intelligence. Znači, veštačka inteligencija ljudskog nivoa koja podrazumeva kompletnu kopiju čoveka sa svim njegovim intelektualnim sposobnostima na nekakav, da kažemo, supstrat koji je računarski ili, da kažemo, ne biološki. Kada govorimo o ulaganjima u razvoj i primjenu inteligentnih sistema, koliko ulaže Srbija u inteligentne sisteme i gde je Srbija u odnosu na svet? Da li mi idemo za svetom u korak ili zapravo zaostajemo negdje? Pa tu imamo jedan paradoks. Naprimjer, da ste mi to pitanje postavili pre 30 godina na našoj katedri na Elektrotehničkom fakultetu na čelu sa profesorom Tomovićem i u institutu Mihajlo Pupin na čelu sa profesorom Vukobratovićem, bi se moglo reći da smo bili vodeći u robotici i nekim drugim aspektima veštačke inteligencije. Obično kad Japanci dođu sada u Beograd, oni kažu da vam se nisu desili ratovi,
onda bi mi dolazili kod vas po pitanju robotike, a ne vi kod nas. Ali, da kažemo, od tih događaja od 90. godine, u stvari, moglo bi se reći da su minimalna ulaganja u ovu oblast. Ima još jedan bitan razlog. Znači, najveći pokretač nauke u svakom društvu je vojska. Pošto mi to danas smatramo da nam nije nešto naročito bitno, da kažemo, nemamo ni sopstvena istraživanja u tom domenu, tako da možda ima nekakvih pojedinačnih, da kažemo, napora i grupa, ali za tako krupan problem to je sve nedovoljno. Kada govorimo o robotima, šta pre možemo da očekujemo? Prvog robota domaćicu, butlera ili nekog vojnika? Pa ja mislim ovo posljednje što ste rekli, u stvari tok nauke, tok novca i moći. Zna se da je uvek svako istraživanje koje može da da nešto u pogledu vojne primene išlo u tom smeru, tako da sigurno je ono što mi danas i ne znamo, da u stvari najveće dostignuće baš u robotici, inteligentnim sistemima su oko oružja. Mi možemo kažemo i pre 30 godina sva ta oružja koja su ekstremno skupa su u stvari inteligentne mašine koje vremenom, dakle, evoluiraju sve inteligentnije. Iza toga ide medicina, jer kada ovi koji imaju pare prvo se obezbede vojskom da ih niko ne može da im smeta, onda hoće da budu besmrtni. A pošto hoće da budu besmrtni, onda hoće da imaju dobro lečenje i onda se tu ne štedi po tom pitanju. Tako da je sledeća oblast u kojoj se mogu očekivati i očekuju i ima veliki rezultata je medicina, a onda iza toga u stvari ide zabava, ja bih rekao, kao jedna treća velika oblast koja je takođe prati tok novca, tako da imamo, ajde da kažemo, i u tom domenu jedan veliki prodor. I može se na kraju krajeva reći da ako pratimo šta se u biološkim sistemima desilo i u našoj evoluciji, da ono što smo uspeli do sada u civilizaciji uvek bio naš inteligentni napor. Znači, nismo mi ovladali prirodom tako što smo imali jače mišiće ili, ne znam, bili brži od ovih kompetitora, nego zato što smo bili mudri. Pa prema tome, taj put ka inteligentnim sistemima je prirodan put naše socijalne evolucije. Nije to ništa novo. Ona je uvek bila prisutna, samo što je to ranije nama izgledalo neinteligentno, je li tako? Čini se da će veštačka inteligencija biti nešto najbolje što je čovečanstvo uspelo da razvije, međutim, na koji način inteligentni uređaji mogu da budu bolje od čoveka i da li dugoročno oni mogu da zamene čoveka? Pa da vam kažem, tu sad ima kontraverza raznih priroda. Prvo, ovo vaše pitanje treba malo, ja bih rekao, raščlaniti, ajmo ovako da kažem. Da ono što je danas bum u ovoj oblasti jeste jedna vrlo interesantna u stvari pojava, da je razdvojena inteligencija od svesti. Znači, ako hoćete potpunu kopiju čoveka, to bi bio onda veštački sistem koji ima i svest i inteligenciju. Međutim, u našim biološkim sistemima, kao što smo mi, to je toliko spojeno da mi ne možemo to da razdvojimo. I dok je pokušavana da se napravi takva kopija, malo je bilo napretka. Ono što danas imamo da je to razdvojeno. Drugim rečima, naš inteligentni deo koji mi zaista u sebi ne možemo da odvojimo od svesti, on je predmet prenošenja na veštačke sisteme i tu ima velikog uspeha. Veliki uspeh je u domenu mašinskog učenja. Sad, zašto takav veliki uspeh u poslednje vreme? Pa zato što za mašinsko učevanje je potreban veliki broj podataka i primjera. Internet je dovoljno evoluirao da se svakodnevno produkuje te ogromne količine podataka i nastali su ti algoritmi koji su vrlo bliski o ponašanju našega mozga. Verovatno ste čuli, to su te duboke neuronske mreže, koje u stvari mogu uvek da nauče ono što se nalazi u podacima koji im se prezentuje. Rezultat toga je, na primer, da već na globalnom nivou je prosečna dijagnoza lekara kao ljudi niža od prosečne tačnosti dijagnoze veštačkih sistema. Ako govorimo o tome da li ćemo imati uspeha da napravimo inteligentne pojedinačne algoritme koji su bolji od nas u tom uskom domenu, to već imamo. I tu zaista, kako bude vreme odmicalo, da kažemo, ti veštački sistemi će biti sve bolji od nas. Međutim, za ovu kompletnu priču u kojoj, znači, jedno inteligentno biće kao što smo mi, bira svoje cilje, ima svoju etiku, ima svoje emocije, ima svest,
ima svoj self, kako se to kaže, da imate samosvest. Ja mislim da u tom domenu mi ne možemo očekivati brzi progres. Zato što i sve ove komplikovane stvari koje sam vam sada rekao, mi ne znamo da i definišemo ni kod nas. Niko ne zna šta je svest, u stvari. Tako da teško je nešto preneti na veštačke sisteme ako nismo dovoljno to istražili ni kod sebe sami. Budućnost dolazi i uticaće na sve nas. Optimisti veruju da bi svijet mogao biti divan, a da će mašine raditi sve neophodne stvari. A dok se ne obistine predviđanja, moramo se uzdati u svoje znanje, sposobnosti i veštine. U svijetu ekonomskih modela računa se i preračunava šta se dobija, a šta se gubi. Da bi se dobilo više, svijet hoće poznatost, prepoznatljivost i statusni simbol. A to sve podvedeno je pod jedan pojam, branding. Ne zna se šta je važnije made in, a čini se sve više je važno made by. To je ono što se želi, to su robe na kojima se zarađuje. Angažovanom diplomatijom Srbija bi mogla i više i bolje, a proizvedeno u Srbiji treba da postane statusni simbol. Kada govorimo o tržištu i kada govorimo o ekonomskoj diplomatiji, na šta se treba fokusirati? Da li se treba fokusirati na zahtjeve tržišta ili na stvaranje efikasnijeg modela za predstavljanje naše privrede u svijetu? Efikasniji model je nužnost i na tome se radi, nadam se, jer nije smelo i nije normalno da se odustane od tog koncepta ekonomske diplomatije. Jer zašto je to važno reći? Zbog toga što je stari sistem podrazumevao da taj ekonomski savjetnik u ambasadi najčešće bude zaslužni privrednik pri kraju karijere koji će na bazi svojih iskustava da radi taj posao. Ne, potrebni su mladi, moderni, probojni ljudi koji će donositi svakodnevne informacije našoj privredi. Ali i sistem komuniciranja između ekonomskih diplomata i potrošača tih informacija mora da se menja. To znači, ono što je nekada bio stari sistem, to je ekonomski savjetnik na odobrenje ambasadora šalje informaciju u Ministarstvo spoljnih poslova koje u svojim referadama odlučuje na koju će stranu da usmeri tu informaciju. Ne, potreban je stalni kontakt između privrede i tih predstavnika. I pošto Privredna komora smanjila broj svojih predstavnika u svetu, nužnost je da imamo ekonomske diplomate koji će stalno donositi nove informacije, a to je, ako hoćete primere koje ja navodim studentima za tolike godine koliko im predajem ekonomsku diplomatiju, ako su suve šljive, roba koja se traži i koju mi proizvodimo u velikim količinama i uglavnom izvozimo u Rusiju i to u prtenim džakovima, da se to ne bi upalilo. I kad to dođe tamo na krajnju destinaciju, najčešće zbog dužine trajanja transporta, dobar deo mora da se odbaci kao otpadak. Međutim, potražnja za tom robom na zapadnom tržištu, u Francuskoj, zbog uticaja na probavu i zbog pravljenja čajeva, kompota za starije sugrađane je ogromna, ali se tamo ta roba prodaje u vakum kesicama od 100 i 250 grama. Ta informacija je nužna proizvođačima suvih šljiva da bi plasirali robu gde, ne samo u Rusiju, nego i ovamo, i u kakvim pakovanjima. To je samo jedan od banalnih primjera. Međutim, informacije su dnevne i potrebne. Zbog čega je važno brendirati našu privredu u svetu? Ne samo da je važno brendirati naše posebne proizvode ili regione, nego je važno brendirati i našu zemlju u inostranstvu. Jedna od teza koja se sprema je država kao brend. Dakle, neke države su od svoje turizma ili privrede napravili brendove. Italija, Grčka ili neke druge zemlje. Dakle, mi moramo da napravimo koncept, pre svega, nije uopšte skupo brendirati vrhunske proizvode sa kojima mi možemo biti konkurentni na svetskom tržištu, ali brendirati zemlju u bilo koje oblasti. Recimo, pomenut ću vam primjer da je Mađarska od onoga što su bile zapuštene mađarske banje oko Blatnog jezera, odakle se isparavao sumpor i sve je delovalo kao kaljuga, napravili su vrhunski turistički brend, zdravstveni turizam. Od stomatoloških usluga u vreme kada je Mađarska ušla u Evropsku uniju, koje su izuzetno skupe na zapadu, oni su napravili takozvani stomatološki brend, odnosno stomatološki turizam. Naime, bogati ljudi sa zapada su dolazili da svoje skupe stomatološke usluge obave u Mađarskoj. Imamo mi brojne kapacitete i mogućnosti. Od banja koje vape da budu renovirane, obnovljene, osavremenjene i da predstavljaju naš adut u turizmu,
do mnogo čega drugog. Na putu uspeha šanse za strepnje i radost su podjednake. Ako znamo kuda idemo i šta želimo, snovi mogu postati stvarnost. Gledali ste Profil i Profit i naredne nedelje čekamo vas na drugom programu u 12:10 sa novom temom. To smo mi, to je RTS. Vaše je pravo da znate sve.